Ništa, mislim da je bila jako dobra utakmica u smislu intenziteta i lepote igre. Dosta smo dobro odigrali određeni period u odbrani, u napadu pogotovo. Postigli smo preko 100 poena, što je stvarno u današnjoj košarci nije lako. Obradovali smo publiku lepim potezima i naravno pobedom sa velikom razlikom, što je po meni realno protiv ovakvih protivnika. Pa to je prva utakmica u kojoj, nadam se, na kojoj će doći i svi navijači i mnogo više publike. Nadam se će Pionir goreti kao nekada i siguran sam da će nam to mnogo pomoći da odigramo na mnogo višem nivou. Što se tiče takmičenja, imamo solidnu grupu, imamo dve ekipe koje su jako, jako kvalitetne i stoga ne smemo izgubiti ovu utakmicu u sredu, jer smo kao domaćini igramo protiv ekipe koja nema toliko veliki kvalitet kao ove ostale dve ekipe. Tako da jako, jako bitna utakmica za nas.